Pa manje više, ali ajde da krenemo od toga, nasilje uopšte u okruženju. Kod mog lika konkretno, da. Koren tog nasilja je u porodici, što je verovatno uglavnom slučaj. Nadamo se da toga nije bilo u vašem stvarnom životu. Nije. Ono što se tiče u stvari samog lika, koliko on je podložan nasilju, odnosno i da li on širi nasilje oko sebe? Pa moj lik je žrtva nasilja i širi nasilje. U odnosu na ostale, da li lako nalazite one sa kojima bi širili nasilje? Kako? Da li lako dolazite do toga da širite nasilje kao virus sa drugima? Moj lik? Da. Pa, s obzirom da to ide iz porodice, duboko ukorenjeno, tako da tako se i širi. Marta, vi pretpostavljam u šta igrate, koju ulogu? Ulogu Mine Kecman. Lik Mine Kecman, to je devojka, one su u srednjoj školi. Ona je, to sam već i rekla malo pre, a i to smo pričali na tu temu, ona je pasivno-agresivna. Odnosno, ona ne izvršava, direktno nije učesnik u nasilju, ali ona daje, da kažem, naređenja, odnosno podsticaj konkretno svojoj drugarici. Ja to bih rekla za lik svoj. Da. Ili su osobe koje šire nasilje zle osobe ili je to sklop nekih okolnosti kojim su okruženi? Pa ne verujem ja da su one striktno zle osobe. Više je to uticaj okoline i same porodice, što se može vidjeti u ovom filmu. Mislim da su te osobe nekako primorane da šire i izvršavaju nasilje. Kada dočekujemo premijeru? Pa nama su rekli sredinom decembra, ali mislim da će vam to u studiju malo bolje objasniti. Hvala puno. Ovo je naravno kratki igrani film, sam virus koji se zove virus, kao što si rekla, Snežo, naravno ono što se širi po, nije samo u našem društvu, to je problem globalne prirode, te može da se sagleda naravno ovako iz jednog ličnog ugla na nekom onako manjem planu, a taj film pretpostavljam da je u stvari zasnovan na tome. Studio. Na mikroplanu. Sad ćemo da čujemo na čemu je zasnovan i koja je to bila polazna tačka, osnova, ideja. Dakle, Marta, Sara i Jelena su imale tu priliku i takvu šansu i mogućnost da debituju i da igraju pored takvih imena srpskog glumišta kao što su Gorica Popović, Marko Živić, Bora Nenić, Ljubomir Bandović i drugi. A film koji govori o nasilju, rekao smo o stvarnosti koje nas, nažalost, okružuje i o radnji. Film je o svemu ostalom. O tome ćemo pričati sa našim gostima. Miša Zorović, reditelj ovog filma. Dobar dan. Dobar dan. I dobro nam došli. I Jasmina Karajlović. Dobar dan. Dobar dan. Dobro došli, Jasmina. Miša, rekao smo šta je to negde tema, recimo, bila ovog filma. Ali na samom početku ono što mene zanima jeste što ste uzeli ove mlade glumice, debitantkinje. Jedna je završila akademiju, druge dve još uvijek nisu ni završile. Da li su one uzete iz razloga da bi na što uverljiviji, možda originalniji, autentičniji način dočarale i prenele poruku mladih ljudi? Ili pa naravno, drugo trebalo nam je... Trebao nam je neko ko izgleda kao da ide u srednju školu. Naravno. Tako da one to izgledaju, mislim, one tako izgledaju. Mm-hmm. Tako da to je bio osnovni razlog zašto baš smo tražili ljude koji izgledaju mlađe, koji mogu da se uklope u srednjoškolsku atmosferu. Jasno. Imala sam priliku i onako na brzinu negde da pogledam i scenariju. Scenarijo obiluje negde tim raznim eksplicitnim scenama? Nema eksplicitnih scena. Apsolutno nemamo eksplicite scene nasilja. Nasilje se provlači kroz film, ali eksplicite scene nasilja nema. Nema, ne postoji, ne. Dobro, tako ćemo da pogledamo onda sredinom decembra da se uverimo. Hajde nešto da zavirimo malo u radnju i da kažemo nešto o radnji filma. Je li tačno da radnja filma ide unazad nekako? Radnja filma ide unazad. To je u stvari introspekcija naše svesti. Pokušavanje da dođemo do izvora odakle potiče to nasilje, što je naravno kuća uvek. I to je to. Dobro, kako je bilo iskustvo sa snimanje? Koliko je trajalo snimanje uopšte? Snimanje je trajalo 6 dana. 5 plus 1. I ja sam prilično zadovoljan sa tokom snimanja. I mislim da ćemo napraviti dobar posao.
Dobro, čuli smo i jednu od mladih glumica, mislim da je Jelena to rekla, kada je pitao naš Nebojša Đurđević da li su ovi mladi ljudi u filmu heroji ili zlikovci. Ona je rekla, mislim da nema zlikovaca, da im to prosto nameće pa nema okolina. Nema heroja i nema zlikovaca. Jednostavno, ljudi su sivi, svi su dobri i zli na neki način. I to smo upravo tako i predstavili sve likove. Je to odraz naše kolektivne svesti definitivno negde, jel da? Da? Definitivno da. Dobro. Jasmina, i vas da pitam nešto. Nije lako ni ovakav projekat danas realizovati. Jeste li naišli na neku potrebnu podršku i kako da ne? Pomoć ljudi koji... Bez podrške zaista ne bismo uspeli da realizujemo ovaj projekat. Sam film Virus, pored umetničkog karaktera, zašto je dobio sredstvo od Ministarstva kulture u aprilu 2012. godine za razvoj scenarija i za produkciju, nosi i ove elemente edukativnog filma. S tim u vezi smo naišli zaista na podršku društveno odgovornih kompanija koje su nam sveusobno pomogle da ovaj film dovedemo do kraja. Također bih napomenula da bi kvalitet slike bio ovakav kakav ćete videti, nadam se, tokom decembra na samoj premijeri. Postigli smo zahvaljujući novoj kameri Canon EOS serije C300, koja je prva u regionu korišćena za izradu ovako jednog materijala. Naš direktor fotografije, talentovani Đorđe Družetić, moram da spomenem, je zaista na adekvatan način uspio da iskoristi ove tehničke mogućnosti i performanse i nadam se i mislim da će slika izgledati jako, jako dobro. Jako dobro, da. Čekamo premijeru sredinom decembra. Tako je. Gde bi trebalo da bude premijera? Pa mi sad razmišljamo nekoliko lokacija. Ideja nam je Dom omladine, ali još uvek ćemo videti. Da, da. Dobro, i to bi bilo prikladno mesto. Da, apsolutno. Apsolutno. Da se emituje. Hoće li se nakon premijera ovaj film možda, da li će poslužiti u toj borbi protiv nasilja kao jedno dobro sredstvo pa, i dobar primer, recimo? Ne znam, iskreno, ja ne mislim da umetnost isto može da menja. Umetnost je tu da pokaže samo neke stvari, tako da ja još nisam vidio da se niko zbog nekog filma promenio ili tako nešto. Tako da, lično ne mislim, može da pomogne, kao što ste rekli, da služi kao nekakav edukativni materijal, ali da će nešto da promeni, ne verujem. Naša ideja je da sledeće godine plasiramo film na festivalima u inostranstvu i kod nas, a posle toga zaista vodimo jednu kampanju da taj film negde možda pronađe svoje mesto u edukativne svrhe. Ili kao što Miša kaže, umetnost je sama kao takva tu da prikaže i ukaže na neke stvari, a mi ćemo se naravno potruditi da odobije. Ostali neka se pozabave onim što je u njihovom domenu i oblasti. Apsolutno, apsolutno. Hvala vama mnogo. Nas ste već zainteresovali poprilično za ovaj film, jedva čekamo da pogledamo. Hvala što ste došli u jutarnji program i možda se vidimo nakon premijere. Svakako. Hvala puno. Hvala. Govorili smo o filmu Virus i to je ujedno poslednja tema i poslednja priča za ovo izdanje jutarnjeg programa. 12 stepeni u Beogradu, najviša dnevna danas 14, sunčan dan pred kraj dana i tokom noći doći ćete do oblačenja koje će usloviti kišu. Sutra još hladnije uz kišu i kišobrane koje nemojte zaboraviti. Hvala vam što ste bili sa nama i popodne obavezno uz Jugoslava i Irenu od 16:30, večeras od 21 uz Đorđe Mićića u emisiji.